Svi kapaciteti u Tigru AD su angažovani za rad u tri smene. Novu krizu na tržištu posle epidemije koronavirusa izaziva rat u Ukrajini, kaže pomoćnica generalnog direktora Tigra AD Danijela Aleksov. Kupci i potrošači menjaju svoje potrebe jer su visoki troškovi poslovanja i proizvodnje koje uključuju i rast cena energenata i repromaterijala, dodaje Aleksov. Tigra AD uprkos krizi ostao je konkurentan na domaćem i inostranom tržištu, o čemu svedoči i stabilno poslovanje u prvih šest meseci ove godine. Znate da smo pokrenuli saradnju sa Etalonom iz Rusije sa novim kupcem, pa su posledice i efekti rata izazvali jednu pauzu u poslovanju. Međutim, ono što je bitno je upravo se dešava ovih dana, isporuka će ići do kraja nedelje. Rešili smo problem plaćanja sa njihove strane zato što su im sredstva bila blokirana. Rešili smo taj problem, ići će isporuka do kraja nedelje i planiramo tri velike isporuke do kraja godine. Što se tiče potreba samih kupaca, to je jako interesantno pitanje, one se dešavaju i menjaju se potrebe krajnjih kupaca. Dok proizvodnja radne obuće stagnira, povećava se potražnja i proizvodnja modne i lovačke obuće, kaže Aleksov. Nedavno je u Tigrovoj fabrici obuće izrađena i gumena klompa za poznati brend Green Grass iz Nemačke. Sertifikujemo naše nove proizvode rudarskog programa i to je jedan novi projekat, razvojni projekat koji smo radili u ovoj godini i predstavili na sajmu u Mostaru. Završavamo sertifikaciju rudarskog programa, ulazimo u resertifikacije postojećih zaštitnih čizama, tako da pratimo standarde, pratimo trendove na tržištu i nadam se da ćemo biti uspešni i dalje. Gordana Kostić već pet godina radi u Tigru. Zadovoljna je uslovima rada u fabrici. Od kako sam počela da radim, ja sam jako zadovoljna. Znači, ja sam znala, pristala sam da radim ovde i mogu vam reći čak i s ljubavlju, neki bi rekli s merakom. Prosto, eto, tako imam jedan stav optimistički, mislim da će sve biti u redu i strpljiva sam, radim i zadovoljna sam. Jeste zadovoljni platama? Ja opet kažem, lično jesam zadovoljna platom. Nisam se nadala čak da će biti toliko koliko, mislila sam da će biti minimalac, ali nije minimalac, iznad minimalca. Aleksov najavljuje i pravosnažnost prethodno usvojenog, unapred pripremljenog plana reorganizacije koji će omogućiti Tigru da rastereti sadašnje poslovanje.